Čim se vojnik vrati kući, njegova kućna pomoćnica dolazi za njim sa invalidskim kolicima i kaže mu da sedne. Brzo ga posadi u invalidska kolica. Vojnik pita šta to radiš? Pre nego što je uspeo da kaže bilo šta više, ona mu stavlja periku sa raščupanom kosom na glavu i kaže: gospodine, danas ćete saznati važnu istinu o svojoj ženi. Oblači mu staru prljavu odeću i kaže: molim vas, ostanite ovde i pretvarajte se da ste beskućnik. Zatim odlazi. Vojnik se dobro pokriva i počinje da se pretvara da je beskućnik jer želi da sazna istinu o svojoj ženi. Ubrzo nakon toga njegova žena dolazi tamo. Iznenađena je kada vidi muževljev motor ispred kuće i pita se zašto se vratio kući, a da joj ništa nije rekao. Prilazi beskućniku i pita: da li si video vlasnika ovog motora? On kaže: da, otišao je u tom pravcu. Ona pita: da li je bio sam? On odgovara: ne, bio je sa jednom lepom ženom. Možda mu je to bila devojka. Bili su veoma bliski. Dao mi je čak $20 da pazim na njegov motor i ostanem ovde. Žena se nasmeši i kaže: znači, vara me. Sada mogu da se razvedem od njega i uzmem polovinu njegove imovine. Onda ćemo moj dečko i ja biti slobodni. Odmah zove svog dečka: dođi odmah kod mene. Imamo veoma dobre vesti. Kada dođeš, sve ću ti ispričati. Muž, koji se još uvijek pretvara da je beskućnik, kaže: znači imaš i dečka? To znači da varaš svog muža. Žena se naljuti: gledaj svoja posla i čuti. Moj dečko će uskoro doći. Nekoliko trenutaka kasnije njen dečko stiže. Pita: šta se dogodilo? Ona kaže: ovaj beskućnik mi je rekao da je moj muž došao ovde sa drugom ženom. Možemo da ga uhvatimo sa tom ženom. Fotografišemo ih i iskoristimo te fotografije kao dokaz na sudu. Onda ću se razvesti od njega i dobiti polovinu njegove imovine. Njen dečko se nasmeši: ovo je savršena prilika da sprovedemo naš plan. Ove dokaze možemo odneti mom porodičnom advokatu. Ona kaže: da, onda će svo njegovo bogatstvo biti naše. Ili ćemo barem dobiti veliki deo toga. Dečko pogleda beskućnika i pita: u kom pravcu je vojnik otišao? Ako nam kažeš sve i budeš naš svedok na sudu, daćemo ti $500. Muž kaže: u redu, bit ću vaš svedok. Otišao je sa tom ženom putem iza vas. Žena i njen dečko se okrenu. U tom trenutku muž skida svoju prljavu odeću i periku. Kada se njih dvoje okrenu, iznenade se ugledavši vojnika kako sedi ispred njih. Žena odmah kaže: kada si ti došao? Upoznaj ga. On je moj daleki rođak. Ali muž ljutito kaže: planirala si da pozoveš advokata kako bi dobila polovinu mog novca. A kakve si još planove imala? Njen dečko se uplaši i sakrije lice. Žena kaže: on je zaista moj rođak. Mi smo već znali da se pretvaraš da si beskućnik, pa smo odlučili da se i mi pretvaramo zajedno s tobom. Muž kaže: sada me više ne možete praviti budalom. Moja kućna pomoćnica me je ovde posadila i sve mi ispričala. Sada ćeš ti i ovaj čovjek otići u zatvor. Dečko kaže: molim vas, smirite se. Možemo da razgovaramo. Ali muž kaže: razvešću se od svoje žene. Ti i moja kućna pomoćnica ćete svedočiti na sudu da me je moja žena varala. Onda ćete oboje snositi posljedice za ono što ste uradili. Dečko počinje da moli za oproštaj, ali muž oboje odvodi prema sudu. Da ste vi na mestu muža, šta biste uradili? Obavezno napišite u komentarima.